Da konstitutivna sednica grada Beograda neće biti održana, bilo je jasno još pre njenog početka. Odbornici vlasti upisali su se na listu odbornika, ali se nisu pojavili u sali, dok se opozicija na listu nije upisala, ali je u salu ušla kako bi sprečila održavanje sednice. Transparentima su poručili političkim protivnicima da ih Beograd ne želi. Ono što je važnije je da je opozicija odnela još jednu pobedu, da je pokazala ono što svi građani i građanke Beograda znaju, da je rezultat u Beogradu prosto ukraden, da on ne oslikava izbornu volju građana i da je sada želja Srpske napredne stranke da još prolongira te rokove do poslednjeg dana i pokuša da napravi nekakvu prevaru i nekakvu korupciju sa možda nekim odbornicima. Na spisku evidentiranih odbornika uoči konstitutivne sednice bilo je njih 60, tako bar tvrde predstavnici vlasti i najstariji odbornik, predsedavajući Toma Fila. Uvid u spisak odbornika, međutim, nije nam omogućen, pa ostaje nejasno koji su odbornici upisani u evidenciju. Iako nisu ušli u salu i obezbedili kvorum, SNS i SPS tvrde da imaju potrebnu većinu od 56 od 110 odbornika, ali da žele stabilniju većinu. Odlučili smo se da, bez obzira što tu matematičku, legalnu, a mogu da kažem slobodno i legitimno, jer način na koji su se sklapale i gradske i republičke vlasti posljednjih, pa mogu slobodno kažem i preko 20 godina kod nas, apsolutno daje za pravo da smo to mogli i mi da uradimo. Mi smo se odlučili ovoga puta da podignemo tu lesticu što se tiče legitimiteta. Mi u ovom trenutku imamo 56 odbornika, imamo još jedan broj odbornika koji bi nas podržao sigurno na tajnom glasanju, ali ono što mi, kažem, zahtevamo jeste neki novi stepen legitimiteta, a to je pre svega da se odbornička grupa Mi glas iz naroda odluči da li hoće da bude deo vladajuće većine ili neće. I dok iz vlasti poručuju da će do početka marta dati vreme na listi doktora Branimira Nestorovića Mi glas iz naroda da još jednom razmisli, sa te liste poručuju da neće u koaliciju ni sa vlašću ni sa opozicijom, ali da se na njih vrši veliki pritisak i da sa dva odbornika više nisu u kontaktu. Gospodin Jerković i gospođa Vesna Ilić, koje njih dvoje su zajedno i došli kod nas, mislim i oni su zajedno prestali se javljaju. Tih dvoje odbornika su bukvalno odmah posle izbora prekinuli svaki kontakt s nama, prestali da dolaze, prestali da se javljaju i počeli da se pojavljaju na medijima, ne znam, na društvenim mrežama sa nekim čudnim izjavama i to je od početka delovalo kao da su u nekom dilu. To šta oni očekuju od nas. Mi to ne možemo da ispunimo, a drugo malo je uvredljivo. Znaš, ja sam na izbornoj noći rekao da mi nećemo podržati nikoga. Ne znam zašto ljudi misle da ćemo odustati od toga. Stvara se utisak kao da mi nešto trgujemo umeđu vremenu i povećamo cenu. Da li će pomenuta dva odbornika pomoći SNS-u da obezbedi većinu, niko ne potvrđuje. Aleksandar Jerković danas nije želeo pred kameru televizije Insider.